akademičku kulturu koji ti dao neki savjet i rekao, me interese na koji način te posavjetovao, šta si usvojila? A ja se s foto nisam sreva, još tako da mi kao znam čovjeka je lično, istraživački rad sam radila sa onoma i dosta sa Rejtim Nemanjom Ćerevićem. Pretpostavljam da ću Futu pozvati na premijeri i jedva čekam da se to dogodi. Čula sam da je gledao film, da je jako zadovoljan, da je rekao da je to to, da je to njegova Marina i ja mislim da nema veće komplimenta nego čuti to od njega. A trudili smo se prosto da, pošto Marina, svi znamo kakva je bila i šta je sve uradila u svojoj karijeri, koliko je obeležila i vreme i epohu i koliko je ostavila manet u žanstvenih pesama, ne samo za za Džeja, nego i Andića i Draka Čolića i Cecu i nešto šta sve. Nekako smo se trudili da, s obzirom da ona bila vrlo specifična žena, specifičnog karaktera i duha, kako taj da njen duh uhvatiti, a u tome ne preterati i nekako ne napraviti neku karikaturu ili neku imitaciju, s obzirom da nas je ona relativno skoro, nažalost, napustila. Tako da je ta njeno postojanje, bez obzira što ona nije fizički sa nama, u ovom svetu i dalje vrlo dominantno i prisutno u narodu. Tako da je bilo odgovorno prosto pristupiti svemu. Na koji način si istraživala? Ko ti je pomogao s obzirom da jesi imala nekog, da kažem, lika s Dorčola kao ne, svi oni? Ne, ili... ja sam samo čitala puno o njenom životu, sve što sam uspjela da nađe od informacija, slušala sam njene intervjue, probala sam da nekako da mojom intuicijom i mojim glumačkim znanjem i zanatom dođem u vezu sa njenim bićem ako ikako moguće, da nekako spojimo i nju i mene u svemu tome i da od toga napravimo nešto što je pre svega istina. Koliko su tebe možda iznenadile neke činjenice ili dešavanje iz tog perioda, nešto što možda ti nisi očekivala, što nisi znala, i sama kažeš naravno svaka uloga mora istraživački da se pristupi, ali nešto pretpostavljam da si i ti ovako načula, ali možda nisi do tančina onako. Šta, to je bilo, mislim, vreme u kome se to dešavalo, je bilo jedno specifično vreme. Ratova i nemaština i ludila i svega toga. Ni meni ulica nije strana, ni to vreme mi nije strano, tako da, naravno, sad te kanterije neke koje sam uspjela da sam to naravno neću reći, ali da, mislim da nekako, čini mi se da u tom vremenu je za razliku možda od ovog vremena bilo daleko dublji odnos prema stvarima. Da, šta god da se radilo nekako do kraja, pa po cenu da poginiš. A sad nam čini mi se to malo majka, malo smo svi ostali brzina, površnost, slika, Instagram. Tako da, mislim da cijela ta epoha i uopšte film o čemu govori, o tom vremenu, o tom njegovom putu, od Donca do velike jugoslovenske zvezde, je to pre svega taj hollywoodski san, na ovim prostorima i daje, čini mi se, nekako nadu da je moguće poteći, uslovno rečeno, iz nekog blata i napraviti nešto vanredno ako postoje darovi, ako postoji sreći, ako postoji vera da je to moguće.